dođi. Ti sjetiš da ti treba. Staj dole, gledaj se, opet ovaj će dođi. 1-0! Sti normalno. Džiha, džiha. Ovaj snima! Snima! Djeco kaži čao. Nije čao. Čija! A sad ga opet dolazi kod tebe. Idemo bavimo. Sviđa, snimaj tvoj. Idemo radimo, ne. Njena kosa. Ja sam umo. Djeco, otpiđe pesmu. Umire, majko. A ja očisti se. Sam ti rekao? Iđe. Prijeti se. Ajde, sad mi sve dobro. A još se brzo. Lica.